Petruša Ivanov, poznata po svojoj voćarskoj proizvodnji, na svom gazdinstvu ima različite vrste voća, jabuke, kruške, šljive i kajsije. Voće se trenutno nalazi u fazi razvoja ploda, a glavna tema ovih dana jesu vremenske prilike i njihov uticaj na voćne zasade, kao i posledice grada. Kiše, s obzirom na jako sušni zimski period, to jest nedostatak rezervi zimskih, ove kiše nisu čak ni dovoljne. Tako da kiša treba, još uvek bi bilo poželjno da pada. Jeste da kiša nosi sa sobom i posljedice za razvoj, to jest razvoj bolesti. Međutim, grad je učinio eto neke, da kažem, štete. Padao je negde oko 10 minuta, ali bio je čest, ali sitan, sva sreća. Tako da je napravio oštećenja na jabukama, šljivama, kruškama, kajsi do duše nisu ni rodile nešto naročito, tako da tu i nemam ni štete. Ali što se tiče kiša, još uvek smo u deficitu. Najaktuelnije kod jabuke je venturija, to je čađava krastavost ploda i lista jabuke. Kod šljive su to rđe i kod vinove loze, pepelnice, plamenjače. Sve te bolesti, za svaku od tih bolesti neophodna je vlaga. Tako da što je list duže ovlažen, tim su uslovi za infekciju i stvaranje zaraze veći. Šta biste preporučili za tretmane? Pa to znamo dobro da treba preventivno ići i pre kiše i posle kiše, tako da mora se to odraditi da ne bi imali posledice. Koje su faze trenutno voćke? Pa one su u fazi razvoja ploda, kao što vidite plod je veličine nekde oko 2,5 do 3 cm, što je za ovaj datum sasvim zadovoljavajuće. Kod šljive isto je razvoj ploda, možda 2/3 konačne veličine. Kruška je negde isto kao i jabuka, negde prečnika 2 do 3 cm, tako da je to sve je u skladu sa prirodom i sa datumom. Znači sve u svemu nije tako loše i padavine ne škode, to je bitno. Pa bolje ima slab grad nego bez kiše i uopšte. Mislim, ne kažem, ne protažiram ja sada da pada grad ili da sam srećna što je padao grad. Ali s obzirom da je i grad kad se otopi daje neku vlagu, tako da bolje i mali grad nego suša. Još uvek je rano da pričamo o ovogodišnjem rodu, ali za sada sve ide svojim tokom.